Polícia je uchapsila s ostalim devojkama. Alex dobila zabranu ulaska u Tursku, isplivale šok informacije. Bivša reality učesnica Alex Nikolić otkrila je šokantne detalje iz svog života, te priznala da je bila uhapšena u Turskoj, zbog čega je i dobila zabranu ulaska u ovu zemlju. Pobednica Zadruge je u realityu pričala o svojoj teškoj prošlosti, međutim tek sada je otkrila da je nekoliko dana provela u turskom zatvoru i da je dobila zabranu ulaska u Tursku. Joj, da, strašno. To je istina. Toliko toga ima što vi ne znate. Zamisli kad biste sve znali, rekla je Aleksandra. Zašto ti iz Švajcarske odlaziš u Tursku? Dobila je pitanje. Htjela sam da odem da nabavim robu. Da kupim neku garderobu da krenem taj biznis. U međuvremenu dobila sam ponudu gdje su neke devojke koje sam poznavala iz tog posla radile u Turskoj. Isti posao u lokalu kao i u Švajcarskoj. Otišla sam tamo, sama. Ništa posebno, samo par dana sam tamo bila. Da bi na kraju došla policija, uhapsili su nas tamo zato što nismo bile prijavljene. Na crno sam radila tamo. Bila sam u pritvoru 3-4 dana. Deportovali su me za Srbiju i došla sam kući sa pasošem. Ništa od stvari nisam imala, šokirala je Nikolićeva. Koliku zabranu ulaska si imala za ulazak u Tursku? Upitao ju je voditelj. Možda 2-3 godine. Mogu ja sad tamo lagano, ali nešto nemam želju, rekla je kroz smeh.